I evo u stvari kako smo mi došli na ideju da kopamo bazen. Prvo smo hteli da gradimo pomoćni objekat u tom delu placa. Kopali smo podrum i međutim Stefan koji nam je dao ideju da je bolje da napravimo bazen nego taj uopšte objekat. I tako je to sve počelo pre 2-3 godine, tačnije 3. Naravno, Stefan je dao ideju za bazen i otišao u reality. Boli ga uvo za sve. Taman kad izađe iz reality, a bazen će biti gotov da dovede neku novu snajku, da vidimo šta će to da bude. Biće žurke, biće svega i svačega. I kopao sam dubok zdenac godinu i dve. Šalim se, eto kako počinje kopanje ovog bazena. Kako je to sve počelo pre otprilike 3 godine, vidjet ćete na ovom snimku. I kao što vidite, bili su bageri, iskopali su veliku rupu. Bageri sada trenutno nisu tu, ali evo počinje i ploča da se radi na donjem delu bazena. I kao što vidite, imamo dva pomoćna zida sa strane. Vidjet ćemo da li će to sve funkcionisati kako treba, nadam se da hoće. Deponija, ovo nije dvorište, jebote. Kristina, daj majstori da pokosi grlo, daj neku kaficu, daj neko pićence, mrzence.
Ja, Kristina vidi ovu zemlju u dvorištu. Šta je ovo? Ko će ovo da izbaci, Kristina? Šta smo napravili od dvorišta? I mnogo majstora u dvorištu radi na bazenu. Što se kaže, ono, više babica, kilavo dete, samo da bazen bude kako treba. Inače će majstori dana... Kao što vidite, punjenje bazena u toku. Da li će bazen izdržati, da li je to sve napravljeno kako treba, vidjet ćemo da, ne, da nije negde ovaj bušan, pa voda naravno ode negde pod zemljom, ispod kuće. Vidjet ćemo, onda će majstori jednostavno... Pa ovo je deponija, ovo nije dvorište, jebote. Evo ovdje malo seli smo da napravimo pauzu u hladovini Letnjikovca, gledamo i nagledamo majstore koje rade.